Halo, svi vi, slušajte me. Ja sam na vrhu sveta i niko živ mi ne može ništa. Jeste li me razumeli? Pitao sam, jeste li me razumeli? I posljedno ljudi, vam smo u novoj epizodi. Ja sam Kimi HD i mi ćemo ljudi danas da igramo Skywars na StarMinecraftu. Kako se zove, odlučio sam malo da mešam, kako se zove, Serpcraft i StarMinecraft i da igram tako Skywars. Zato što su veoma slične mape, bukvalno nema razlike, tako da ja ću malo mešati, kako se zove, ove gameove i tako. Ajmo mi lako da počnemo da igramo, da ne tupimo. Inače, ja sad kad snimam, ja opet imam 20 fps, čak i malo slabije, tako 17-18, što nije onako baš najbolje, ali nema veze, ne smeta mi to baš toliko. Više mi smeta to kakve ću stvari sad dobiti u čestovima. Ok, Stone Sword, dođe, ok, može. Znači sve sjajno. Inače, sad sam htio da snimim još jednu epizodu Anfermarija. To je serijal koji sam počeo možda pre 2-3 nedelje. Ali nije mi se dao zato što... Nije mi se dao zato što Fraps me nešto, kako se zove, zezao. Nije hteo da snima na toj stranici iz nekog razloga na koji ja inače igram Anfermarija. Ako ste vi snimali Anfermarija, znači pošaljite mi link sa stranice na kojoj ste vi igrali. I to je sve što hoću da kažem. Dobro, imam sve imam što je valjano. I opa, Ender Pearl, ne, baš. Da. Luk i strela, luk ćemo umjesto ovog svordeka ovog. Evo mi kako se zvalo, polako. Da li idemo ovog tamo lika, malo jače od mene, čekaj. Oh, joj, izvinite. Jako seljak ovdje. Neki tamo dišem. Hoću ga ubiti, brate, više. Šta ima ovaj tamo lik, čekaj. A, poligon lepo, gold lepo pojeo. Padni. Jebote, ne mogu nikako ubiti ovog lika. A, kako mi lega dok se PvP-am, fuck. Mislim da je ovaj lik pojeo enchant golden apple, ali sad je pao, tako da ne vredi mu ništa. Ne, nije, jeste, pao je. Ali došao je novi lik. Ok, znači, ovdje piše da sam bio u top 3, što nije loše toliko, tako da ajmo mi nastavimo. Ovo je inače mnogo legi, ne znam zašto. Tako mi je obično ko snimam. I sad se ovo moje svetlo u sobi pali i gasi, što me malo plaši. Neće možda nesti struje, pa da ću ja ustrati ovu moju epizodu. Ali hajde, okej. Znači sad imam Ender Pearl. I sad ajde ću kod onog tamo lika, pa šta bude. A sad neću failati. Yes, pa tako se radi. Čekajte mi, dobro, ovaj Iron X nam realno više neće trebati. Ja zagorao ovaj glowstone, ja se usro, brate, ko. Aj, obsidian ćemo uzeti čisto radi blokova, ako vam bude trebalo. Feširod imam. Imam ceo stack, pa nije mi treba realno ovaj obsidian. Biće još nekoliko projekata na mom kanalu. Mislim da će... Joj, ja se strašno izvinjavam na ovome. Ja se usro da ću baciti Ender Pearl, zato što vidite da mi je Ender Pearl bio u rukama. Ali ajde, nema veze. Ajde da enchantuje mač. Čaki. Ajde, ovako ću. Op, izvinjam se. Ajmo ovako, stavit ćemo ovo ovdje. Ok. Ajde na 5, pa što bude. Unbreaking. Ništa. Oj bre, daj mi, vidi. Evo tamo on je isti lik. Isto je ovako.
Alexis. Ubio sam isto ono kako se zove lika. A pogodit ću ti tako, brate, šta si ti? Oj. A ti si mene našao da gađaš, jel' bre? Znaš ti ko sam ja? Pa čekaj, pa nećemo tako, pa nećemo mi tako. Oj. Imam neki potion za healing, damn. To nije nikako dobro. Lik ima bolji armor od mene. Hajmo mi, čekajte. Mislim da ovaj lik ne zna da je, ovaj lik nosi to, PvP će se, to. Ovaj lik čini mislim da je enchantamo drveni mač, da. Lol. Lego je. Dobro, nije loše, bio sam drugi. Ali ajmo jednu pobedu, brate ljudi, pa nije fora da stalno budem drugi, treći, ovdje budem prvi, brate, hoću da budem prvi. Koja mapa, mapa koju, onako, nije baš da je volim, nije baš da je ne volim. Da, inače, ja ovo snimam sad na Banje veče, srećem svima Banje veče ili Banji dan. Dobro, to sad kažem, vi ćete ovaj video gledati najvjerovatnije sutra za Božić, tako da srećan i Božić. Znači, dobro, imamo. Okej. Sad se plašim da, u stvari mogu bi. Super. Umri tako. Tako, nećeš se ti samo tako, pa ne možemo. Dobro ćemo, čekaj, ovo čespiti imam ne, ovo je bolje mogu. Lava bucket. Daj mi ovo blokova. Neće mi trebati blokovi, samo strah me da... Ovo se non stop pojavljuje ovdje, tako da to je malo onako nervira. Ajde pojedemo jednu ovu zlatnu jabuku i da cepamo u sredinu. Bum. Ajde. Umre tako, brate. Umri, dobre, sad sam ga dobro spamovao. Tako se to radi. Znači, na dobrom smo putu da pobedimo. Na veoma dobrom putu, samo što ja sad nemam kapu. Čak ili ima ovdje malo strela, bilo bi jako poželjno. Nemam. Aha, šta ćeš ti meni pa? Jedini ljudi što ja sad ovako ćutim, ali veoma sam napravio sam par sjajnih kilova, pa zato da ne sjebem. Malo me strah, pravo vam kažem, čekaj da pobacam ove mi stvari. Čekaj, ajde, pa, ovako ću. Jebote, usrao sam se. Aha. Lik nije svesno sam ja ovdje iza njega. I pobjeda ljudi. Pobjeda znači, evo, čisto ja rekao pobjeda, došla pobjeda, znači ljudi, hvala vam što ste pogledali ovaj klip. Ako vam se naravno svidio, lajkujte, šerujte i subscribeujte, mi se vidimo u sljedećem klipu. A do tada, poz.